Ćao i dobrodošli u još jednu epizodu Dive In podcasta. Sa mnom danas je čovjek koji je zaista blago za dušu i za uši pre svega, zato što je stvarno prelepo slušati ga i ono što on govori. Sa mnom je Dušan Blagojević i Dušan se bavi coachingom za parove, individualnim coachingom, inače po struci diplomirani pravnik i trenutno je i na doktorskim studijama prava. Ali naravno više o sebi će nam reći on sam. Dušane, čao i dobrodošao u moj mali podcast. Bolje te našao i hvala ti na pozivu. Hvala tebi što si pristao, obzirom da ti imaš nekih 100.000 ljudi, već si poznata, moj podcast tek treba da naraste, tako da hvala ti što si mi učinio to zadovoljstvo. Dušan, ja sam dosta o tebi saznala kroz tvoj rad, ali ajde da upoznamo gledaoce sa onim ko je u stvari Dušan Blagojević. A to je možda i najteže pitanje. Kad god me pitaju ko sam i ne znam kako da me potpišu, nekako poželim da kažem samo napišite čovjek, jer to je ono što se trudim da budem. A pored toga, diplomirani pravnik, kao što si rekla, na doktorskim studijama, ali nešto na što sam ponosan u posljednje vrijeme jeste to što sam na obuci za psihoterapeuta. To je nekako put kojim bih želeo da krenem, odnosno da stignem do tog poziva. I pored toga, otac sina Mihajla, suprug i Jelenin i prijatelj. Eto. Dobro, različite neke divne uloge, ja bih rekla, koje svi negde težimo da ostvarimo. Dušane, kako je tekao tvoj put da ti dođeš do ovoga što ti radiš danas, sa čim će nas više upoznati kako podcast bude odmicao? Pa nekada sam bio uplašen i debel dečak, koji je nekako bežao od sopstvene senke i skrivao se u tom nekom nerealnom svetu video igara. Kada sam shvatio da, bez obzira koliko ja pokušavao tu neku prazninu da ispunim slatkišima ili hranom, ona istrajava i postaje sve veća. Tad sam nekako poželao se promenim. I sad kad me pitaju ljudi kao šta je kumovalo tome, ja vam samo odgovorim nezadovoljstvo. I to je nešto što većina neće da čuje danas. Kad pomenemo rad na sebi, uglavnom mislimo da je to nešto lako, da je to nešto, da kažem, seksi, nešto u trendu. A malo ko priča koliko je to zapravo teško. I malo ko priča koliko te neprijatne emocije mogu i trebaju da ti budu onako katapult koji će te usmeriti ka boljoj verziji sebe, makoliko to otrcano zvučalo. Tako da, a ko je tvoj bio katapult? Pa kad sam se zgadio samome sebi, kad sam jednog dana se pogledao u gledalo i shvatio da sam po ko zna koji put slagao drugare da ne mogu na bazene zbog nekog razloga tamo, zapravo sam se stidao sebe. Stidao sam se da se skinem pred njima i da budem na bazenima, shvatio sam da je dosta. Jednostavno ne želim više da idem tim putem, da popunjavam tu neku unutrašnju prazninu hranom koju ubacujem u sebe. I tad sam rekao dosta je. Ti nisi imao samo problem sa gojaznošću, već i sa mucanjem i sa anksioznošću, sa raznim nekim strahovima. Kako se tečak tada tvojih godina borio sa tim i kako se na kraju izborio? Pa mislim da je dobar deo te borbe bio protkan time da sam na kraju morao da prihvatim sebe. Da, to nezadovoljstvo i to gađanje me potaklo da krenem da se borim sa tim, ali je bilo neophodno da kažem, dobro, sada si ovakav, da mucaš. To neće da nestane samo od sebe, jer mi koji mucamo osjećamo jako veliki stid, a stid i sram i ta krivica zbog toga je na jako niskom nivou što se tiče emocija i nekako nas vuče u začarni krug i ta spirala samo ide dole. I onda iz te krivice, iz tog stida ti onda upadaš u prejedanje. Tako, jer hoćeš bar u tom trenutku da se osjetiš dobro, ne razmišljajući o tome šta će biti kasnije, šta će biti sutra. Zapravo, prihvatanje mucanja kao sastavnog dela sebe, jer mucanje na neki način, bar kako ga ja gledam danas, kao neka moja skrivena osobina, kao neka moja karakteristika. To je nešto sa čime sam rođen i što će svakodnevno biti u meni, što će cijeloga života biti u meni. Ali ja mogu to da prihvatim i da naučim da upravljam mojim mucanjem, a ne da moje mucanje upravljam mnome. I tu jako dobro sad, na primjer, raditi na emotivnom balansu, jel tako, na upravljanju svojim emocijama, jer kad smo malo emotivni, kada se uzbudimo, onda i počinjemo da mucamo. Zapravo, ajde da pokušamo da zaokružimo odgovor na ovo pitanje. Prihvatanje sebe i ulazak u ring sa sobom. Jer postojale su stvari koje sam ja morao da promenim u sebi da bih postao makar malo bolje.
Mislim da je put u sebe jedan od najtežih puteva na koje iko ikada može da pođe. Šta bi ti rekao o tom putu u sebe? Šta mi tu sve možemo da susretnemo i šta su neki najveći izazovi kada neko krene? Kao što kaže Balašević, kad potražim put u središte sebe, staze bivaju tešnje i tešnje. Istine. Jung je, mislim, rekao, ne postaje se prosvetljen zamišljanjem svetla, nego osvješćivanje mraka. Vrlo često kada pođemo putem sebe, odnosno zavirimo u sebe, pronađemo mrak. Pronađemo nešto čega se stidimo. Pronađemo nešto čega se plašimo. I zbog toga, ja mislim, većina ljudi lakše im je da traže okolo, da gledaju svuda van sebe, osim da pogledaju sebe, a zapravo tu se nalaze ključevi svih naših, da kažemo, carstva. I taj put kojim se najviše plašiš da pođeš, i ta pećina u koju se najviše plašiš da uđeš, krije tvoje najznačajnije blago. Tako je barem bilo u mom slučaju. Imao sam tu goruću želju da pričam ljudima. Osjećao sam da postoji toliko toga što mogu da kažem, da iskažem, a s druge strane mucam. S druge strane plašim se. I sjećam se koliko sam često bio ljut na Boga, kao Bože, zašto si mi dao tu želju da pričam, da govorim pred ljudima, te vizije, pošto sam stvarno video sebe kako pričam, a s druge strane dao si mi tako malo hrabrosti, dao si mi tu govornu manu. Nebrušeni alat, ja bih ga tako nazvala. Da, nisam tad mogao to da shvatim, zbog toga sad je ovo bitno da kažemo, jer ljudi nekako misle kad pogledaju uspješne ljude, lako je njemu. Vidimo taj uspjeh, a ne vidimo one godine truda koje su bile neophodne da bi se taj uspjeh video. E, taj nebrušeni alat je jako bitno bilo shvatiti, jel tako, i da kažemo sebi, ok, ta želja sigurno nešto znači, hoćeš da pričaš, ali da bi pričao ljudima, moraš prvo da naučiš kako da pričaš. Kako si naučio da pričaš? Moraš da, sad ako budu gledali moji roditelji, smijeće se jer će ovo biti jako poznato. Ja sam znao, tad sam radio na akademiji, znao sam, pošto mi posao počinje u 7:30, znači ja sam morao da krenem najkasnije oko 6:55, ajde da kažem, možda čak i ranije oko 6:30. Ja sam znao da se budim oko 4:30 i da pred ogledalom vežbam. Da stanem pred ogledalo, da vežbam bukvalno, skinuo sam ono, ne znam, imao sam 100 greatest speeches in the world, kao 100 najvećih, najznačajnijih, Martin Luther King, ne znam, ja, Churchill i ostali. I onda sam bukvalno čitao te govore. Onda sam kupio našu knjigu najvećih beseda na srpskom i čitao. Iščitavao, znači čak učio na pamet. I bukvalno zamišljao, stojim pred ogledalom u svojoj sobi, ili tako na +40, na -20, svejedno što je bilo na polju. Da li sam gola voda, da li mi je hladno, vežbam. I onda mi malo onako čudno, pre sam se ljutio, sad mi više smiješno kad ljudi kažu, kakav si ti talentan čovjek, a si ti nadaren. A niko ne zna koliko je truda uloženo u to da se, eto, dođe do ovog nivoa govora. Da, i na kraju krenuo si na debatni klub. Jeste, na fakultetu, bravo, je li tako? Bravo, pa to je zapravo ono suočavanje sa strahovima. To je zapravo taj put u sebe, je li tako? To je ono što kažemo, ups, uvek prema strahu. I nije Jung džabe rekao, tamo gde ti je strah, tu ti je zadatak. Je li tako? I tad sam shvatio, čovječe, čekaj, ako ti hoćeš da... Prvo, upisivanje pravnog fakulteta je bio veliki izazov. Jer znajući da mucam, znao sam ako upišem pravni fakultet, 42 ispita su usmene prirode. Je li tako? Skoro svi. Pa skoro svi, je li tako? I ja ako hoću da ih položim, a hoću da ih položim, pa ti, čovječe, moraš da pričaš. I to je bio jedan izazov. Onda mi to nije bilo dovoljno, pa sam krenuo na debatni klub. Jer sam znao da moram da tako da pobedim strah. Tako da to je taj put bio. Kada kažemo strah, često da bismo pobedili strah, mi moramo da se suočimo sa njima. Suočavanje sa strahom može da izazove i razne neke vrste bola. Šta bismo rekli o bolu? I kako mi u stvari, šta bi bio njegov smisao? Ljudi često misle boli me, ja sam nepravedno me boli i ne bi trebalo da me boli, ali šta ti misliš o bolu generalno? Pa bol je u životu neminovan. Bol je nešto kroz što svi moramo proći. Sad, patnje je, kako kažu, izbor. Jel' tako? Bol je neminovanost, patnje je izbor. Imam tu isto jednu, nije to akronim, ali mi je pomoglo da shvatim kako treba da se nosim sa bolom. Bol, kako to ide? B plus O jednako L. Šta to znači? Bol plus osvrt na taj bol jednako lekcija. Onda bol može da postane učitelj. Vrlo često kada te nešto duševno boli, zapitaj se,
stavi slobodnu ruku na to mjesto gdje osjećaš tu neku neprijatnost, pošto volimo da delimo emocije ne na pozitivne i negativne, nego na prijatne i neprijatne. Jer i one neprijatne mogu da budu pozitivne za tebe ako se osvrneš, jer su s razlogom tu. Onda se zapitaš, čekaj, zašto me boliš? Šta me to boli? I dovoljno je da čovjek zapita sebe da ima hrabrosti da sasluša. I vjeruj mi, odgovor će doći. Kako si se ti zapravo osvestio kod sebe da ti možeš da se baviš psihoterapijom, da u tebi postoji nešto što bi moglo da pomogne ljudima i da ti prevazićeš svoje boli i da bi mogao da lečiš tuđe? Pa mislim da bi bio dobar psihoterapeut, da bi razumeo ljude, treba da budeš čovjek. I treba da, ne znam ko je to rekao, slagaću te, da li je Jalom, da li je Jung, nauči sve tehnike, nauči sve definicije što se tiče psihoterapije, ali kada se susretneš sa ljudskom dušom, budi duša. Znači sve to tada pada u vodu i zapravo taj terapeutski odnos je ono što leči. Naravno, ne odmaže to ako ti znaš neke alate i tehnike koje učiš u školi, treba da ih naučiš u školi, ali kada dođeš u kontakt sa drugom osobom, budi ta duša koja će pomoći. I zapravo tu ti onda pomaže sve patnje koje si ti sam imao u životu, sve boli koje si imao, koje si osvestio, integrisao i naučio kako sa njima, to ti pomaže da razumeš drugu stranu, je li tako? Mi često ne možemo, to jest jako lako okrivimo druge ljude za sve patnje koje nam se dešavaju i ne znamo ili nećemo da preuzmemo odgovornost. Šta je u stvari ta odgovornost i koliko ona bitna za rešavanje naših problema? Pa možda i najbitniji korak ka onom boljem sebi jeste preuzimanje odgovornosti. Jer dokle god ja budem krivio drugi, ja sam zapravo žrtva. U tom sam mentalitetu žrtve, jel tako? I ako upirem prstom, to je ona stara. A ako upirem prstom u tebe, tri prsta su okrenute prema meni. I sve dokle ja budem krivio tebe, zapravo ja sam u tvojoj moći. A kada preuzim odgovornost, ja vraćam moć kod sebe i kažem, ok, dobro, postoje nešto što ja mogu da promenim. Kome ja treba da dugujem tu odgovornost? Ako mene pitate, prvo Bogu. On mi je dao život, on mi je dao neku svrhu ovdje, ja treba da je ispunim. Ja ću na kraju svog života da njemu položim dug kako sam živio i život. I njemu ću morati da odgovaram. Kako za svoju dušu, tako da za dušu mog sina i moje supruge koji su povereni meni. I mislim da danas generalno ljudi, pogotovo muškarci, to moram da kažem, bežimo od te odgovornosti. Bežimo od odgovornosti i bežimo od tog bola. Postoji bol discipline koji je onako... Nije toliko težak, on ti je svakodnevnih par grama, a bol kajanja teži tone. Bol kajanja je ono što te sačeka na kraju života kad kažeš, e, mogao sam, šta nisam postao, samo da sam ja to uradio tad i tada. E, nekako kad sam sad ću ti kažem, to je bilo 2020. godine, kad sam imao ozbiljnu operaciju na bubregu, zapravo ono, možemo da kažemo da ta operacija nije izvršena, moj život bi bio ugrožen. Kad sam se probudio u šok sobi, nesposoban da se krećem, da se pomerim od bolova, tad sam zapravo shvatio šta je život. Tad sam shvatio da sam jako bio blizu smrti i shvatio sam zašto hoću da živim. Tada mi je bukvalno ono bitno od nebitnog razdvojeno u sekundi. I tad sam zapravo shvatio kakav čovjek hoću da budem. Zašto ovo pričam? Zato što vidim ljude, a i sam sam bio takav, živim ovaj život kao da ćemo ga živjeti večno. Živim ovaj život nesvjesni da nam nijedan dan nije zagarantovan. Ali ipak se budimo kao da jeste. A budimo se kao da jeste i zato nam prolazi vrijeme uzalud. Ja imam 37 godina, ali kad pogledam koliko ću ostati na ovoj zemlji, ne mogu da kažem, ako prosječan čovjek živi 80 godina, ja nemam 80 godina, moram da oduzmem ovih 37. Šta još moram da oduzmem? Moram da oduzmem svo vrijeme koje ću provedem u snu. Moram da oduzmem svo vrijeme koje ću provedem na poslu. Moram da oduzmem svo vrijeme koje ću provedem u izvršavanju onih nebitnih, ali bitnih stvari. Trivijalnih stvari. Da. I koliko mi zapravo ostaje vremena? Jako malo. Jako malo. E, to je za mene bio poziv za buđenje. Ja se nadam da će i za vaše gledaoce da posluži isto. I tu mislim da dolazimo do zahvalnosti. Kao jedne bitne teme za ovaj razgovor, koliko je u stvari zahvalnost za ono što imamo u životu jako bitna. Jer često smo, ne često, nego skoro pa uvek skloni smo ka tome, pogotovo sa ekspanzijom društvenih mreža i svega što se sada dešava u tom virtualnom svetu,
jao, zašto nisam ja tamo, zašto ja nemam bolji posao, eto on, kako on, a ne ja, ne vidiš gde sediš, šta radi, čime se on bavi i zašto zaboravljamo da budemo zahvalni? A zaboravljamo zato što živimo u tom teroru tuđih mišljenja i društvenih mreža. Te društvene mreže jednostavno rade na poređenju. Znači, ja kada uđem u društvenu mrežu, ja se nesvjesno poredim sa drugima i onda zaboravljam na sve svoje blagoslove, zato što vidim ono što nemam. A ne vidim kako taj čovjek ili ta žena sa kojom se poredim zapravo žive. Jer mi vojerišemo kroz jednu malenu ključonicu u tuđi živote i ta ključonica je obojena onim slikama koje oni stave, a svi stavljamo na društvene mreže šta? Pa, ono najbolje je tako. Kad biramo između dve slike, sigurno neću staviti onu ružniju. I to je ono što nas prevari. Prevari nas ili mislimo, a dobro, kao, kako ja mogu da budem zahvalan kad nemam sve ono što hoću? Pa moraš da budeš zahvalan prvo na onome što imaš da bi dobio sve ovo ostalo. Jer u suprotnom ti šalješ tu poruku nezahvalnosti, zašto bi ti Bog dao bilo šta više, jer bi dao samo više razloga da budeš šta? Nezahvalan. E zato mi tu prekidamo te začarane kruge i kažemo, ok, zahvalan sam na svemu što imam. Na čemu? Pa na ovim rukama koje mogu da koristim, na očima koje mogu da vidim, na ušima koje mogu da čujem. To su tako bitne stvari, kao što je Duško Radović pričao. Kaže, ako vas opseda novac, ako patite zbog toga što niste bogati, izračunajte samo koliko miliona dolara vredi samo jedno vaše oko. Jeste. Sram vas bilo, tako ste glupi i nezahvalni. I nemojte samo da mi pričate o tome šta ste sve zaslužili, a niste dobili, jer ću vam ja lako pronaći šta ste dobili, a niste zaslužili. Jeste. Veliki Duško Radović, sećam se i ja toga. To je negdje još u nekoj knjizi, ali ne mogu sad ni ja da se setim, ali stvarno prelepo. I za danas vrlo značajno, ali mi to sve jednostavno lako sklonimo u stranu i zaboravimo. Svakodnevnica mislim da ljude ponese i način na koji žive i ovaj ubrzani ritam života. I zbog toga mislim da zbog svega toga i manjka zahvalnosti mi dovodimo do nečega što si ti lepo rekao, to je epidemija odustajanja. Epidemija odustajanja je jedna individualistička kultura koja je isključivo usmerena ka sebi i jedno odmaknuće totalno od zajednice, što mislim da je pogrešno, jer ja sam svedočila zapadu šta se dešava upravo zbog toga. Šta bi ti rekao o toj epidemiji odustajanja koja danas dolazi i kod nas uveliko na vrata? Reč Vlade Jeretić mi pada na pamet. On je rekao, kad čovjek izgubi centar, svaka tačka postaje vodilja. Taj centar je Bog. Ako izgubim Boga, onda mi sve ostalo bude primamljivo. Tako, šta je danas najprimamljivije? Nagon za samoodržanjem i za zadovoljstvom. Zadovoljenje. Živimo u jednoj najzadovoljavajućoj eri, a toliko smo nezadovoljni, toliko smo prazni. Upravo zbog toga što mislimo da postoji taj termin lične sreće. Nema sreće bez Boga i bez drugoga. To moramo da shvatimo, zato što i sam glagol sretati govori o sreći, jer sreća jeste poreklo, sreća jeste u glagolu sretati i označava susret. I mi, kada smo sa Bogom, mi smo sa ličnošću, ali tako, i kada smo jedni sa drugima, mi smo u susretu. E tu treba tražiti sreću, a ne postaviti zadovoljstvo kao najviši princip. Zašto? Zbog toga što kad ja dobijem zadovoljstvo, šta je sljedeći korak? Još zadovoljstvo. Bekraj. Pa još zadovoljstva. Tu imamo onu, u psihologiji se kaže habituaciju, je li tako? Zašto? Zato što će taj posljednji čin mog traženja zadovoljstva će me dovesti, odvesti ili na groblje, ili u policiju, ili u psihijatriju. E, zbog toga imamo u Americi 2022. godine 107.000 overdose. Znači, ljudi koji su... Videla ih, umrli. Svedočila im. Upravo zbog toga što su išli da traže ta zadovoljstva. A na kraju ne možeš da dosegneš to zato što nema smisao. Gubiš smisao. Isto tako kada pričamo o porodici, pričao si, eto kažem, pre neki dan sam te videla na televiziji, kada si pričao o stopi razvoda koja je kod nas zaista sada postala strašna i ta stopa je u porastu, nikako se ne smanjuje. Zašto misliš da se to dešava? Gde je nestala zajednica, porodica kao institucija, kao temelj jedne države, jednog naroda? Pa deo odgovora je sigurno u toj otuđenosti, drugi deo odgovora je u egocentričnosti. Ljubav nije egoizam u dvoje, a danas se gleda kao da jeste. I tu ne pravimo danas neku razliku između toga šta je zapravo ljubav. Više smo naklonjeni toj zaljubljenosti i toj seksualnoj privlačnosti. I zaista, zaljubljenost je lepa. Zaljubljenost je jedno prelepo osjećanje, zaljubljenost je kredit koji smo dobili od Boga da učestvujemo u stvaranju ljubavi. I znate šta je tu problem? U zaljubljenosti je sve lako.
nema truda, je li tako? Znači, mi osjećamo leptiriće i ne možemo da živimo, po znacima navoda, jedni bez drugih. Ali ta zaljubljenost je kratkotrajna, odnosno oročena, ne traje zauvek. 2 godine maksimalno, što kaže nauka, je li tako? Šta posle? Šta da radimo kad leptirići odu? Moramo da se trudimo. Moramo da radimo jedni oko drugih, kao što je govorila Esther Perel. Kaže, brak je posao kod kuće. Brak je posao kod kuće. A mi danas, i tu možemo tražiti isto odgovor na ovo pitanje, otuđeni smo zbog toga što smo odvojeni tim poslovima, ali tako? I sad, od mene se traži da se ja najbolje pokažem na poslu i ono što je pričala isto Esther Perel, ja svoje najbolje pokazujem nekim drugim ljudima. I onda kad dođem kući, ostatke komadiće mene dobio je moj najbliži. I onda ja kažem, ne mogu ja da se trudim kod kuće, samo hoću da odmorim. I onda vremenom zapostavimo jedni drugi. Vremenom prestajemo da budemo bitni jedni drugim, otuđimo se. Više ne poznajem svoju suprugu, mislim da je poznajem kao svoj džep, a zapravo zaboravljam da je pored mene jedan univerzum u malom. Zaboravljam da koliko ne poznajem sebe, koliko tek neću poznati nju. I umjesto to da prihvatim i da shvatim kao najveći izazov, kao najveću avanturu ovog života, uz avanturu mog odnosa sa mojim sinom, je li tako? Ja počinjem da gledam na drugu stranu, da radim ono što je lakše. Da izbjegnem taj sitni bol discipline koji će zapravo da unapredi sve u meni. I još jedan razlog, zato što mislimo da nema nagrade, da nema plate, odnosno da plata ne dolazi. Ja znam na poslu ako radim, ja ću biti plaćen na kraju mjeseca, tromjesečja ili na kraju godine. A mislim kod kuće što bi se trudio. A ne shvatam da je plata moje ispunjenje. Da je plata ta harmonija, ta toplota koju ja dođem, kada dođem kuće da imam s kim da je podelim. E to je nešto što današnji čovjek zaboravlja. A ne shvatamo isto to da ako se ne budem trudio oko svoje porodice, oko svojih najbližih, ti odnosi nemaju šansu da opstanu. Kao ako se ne budem trudio oko svojih kola, oko svoje bašte, oko ovih prelepih biljaka koji su u studiju, ili tako? Moraju svakodan da se zalivaju. Koliko? Jel kofu dnevno? Ne! Par kapljica dnevno. E tako, par kapljica ljubavi, par kapljica zahvalnosti, par kapljica brige, pažnje, slušanja. I tu je rješenje. Jeste. Zato sam se onako na pauze, jer sam se ja onako zamislila oko svojih odnosa. Da, način na koji pričaš je stvarno prelep. Ali zašto onda imamo nešto što se u današnjoj kulturi zove ta toksični odnos i toksičnost koja vlada? Šta mi podrazumevamo po tim toksičnim odnosima koje toliko često spominju sada? Pa, ja bih rekao da toksični odnosi su odnosi u kome nema mira. I sad, u zavisnosti od faze života u kojoj se nalazimo, nekada nam ti toksični odnosi, po znacima navoda, ti nemirni, uzbudljivi odnosi mogu biti primamljivi. Možda kad smo mladi možemo nešto da naučimo iz toga. Takav odnos je odnos u kom su se naše patologije poklopile, a to mi ne shvatamo. Druže se, tako prepoznale su se bez da smo mi toga svjesni i one drugoju, njima lepo. A to što mi patimo u tom odnosu, to je nešto drugo. Toksični odnosi ne bi trebalo da traju dugo, ja bih volio da kažem da su neodrživi, ali oni mogu da se održavaju dugo, ali po veliku cenu za našu stabilnost psihičku i fizičku. I ako smo dugo u toksičnom odnosu, možemo i da obolimo. Danas ih ima dosta, jer ljudi kao da ne traže taj mir, kao da mir im fali, ali nisu svjesni da taj mir te treba da nađu upravo u odnosu. I nisu svjesni da je zdrav odnos dosadan. Jeste dosadan, a to ne kapiraju, to je mir. E sad, ako ti obeležiš mir kao dosadu, nek ti Bogu pomoći. Zbog toga ja pitam ljude šta hoćeš. Jel tražiš uzbuđenje ili tražiš zdravi mir? Jer ako tražiš uzbuđenje, pazi, možemo da kažemo sve za toksične odnose, sem da su šta dosadni. Oni su ti ovako. Amplitude. Ali ti ne možeš ceo život da provedeš na roller coasteru bez da se ispovraćaš. E sad, kako hoćeš da živiš, to je pitanje. E, gdje je problem? Ako se naviknemo na takve odnose i onda ih mi kreiramo u svakoj sljedećoj vezi. Kao obrazac ponašanja. E, to je problem gdje ja pokušavam s ljudima da radim na tome da jednostavno počnu da drugačije kvalifikuju mir, jer za mene je mir nešto čemu ću uvijek težiti. To je bilo moje sljedeće pitanje, kako u stvari da znamo šta je mir? Ja mislim da mir nije isto za tebe, za mene ili za nekog drugog i da svako treba u stvari neki svoj mir da pronađe i da vidi šta je to za njega. I lepo si ti to rekao na tvom YouTube-u i na kanalu da svi ti savjeti koje ti govoriš i ostalo, nije to primjenjivo
za svakoga. Znači, svako mora da pronađe nešto što odgovara. Ali ja danas kada slušam, ne znam, razne psihologe i ostalo, nekako ljudi tvrde nešto sa takvim predubeđenjima i da mi treba da živimo tako kako oni žive. Ja iskreno nisam neko ko je sledbenik toga i zato, evo, negde ti koji se baviš sada tim poslom, šta bi rekao na tu temu? Da bih rekao, a negde što neko nešto sigurnije tvrdi, to mu ja manje verujem. Jel da? Dobro. Zašto? Zato što, pa gledao sam po sebi. U mladosti sam neke stvari tvrdio sigurno, a zapravo nisam imao pojma o tome. Ima jedna šaljiva anegdota, kaže, nekada, kaže, kada sam bio mlad, imao sam 6 teorija o vaspitanju dece. Danas imam 6 dece i nijednu teoriju. E, to je otprilike to. Što ti dublje zagaziš u neko znanje, shvataš koliko ti je neznanje. I onda nekako naučiš da sve što pričaš, pogotovo ukoliko si odgovoran i da znaš da tvoje reči imaju težinu, ne znaš na čije će pleća da padnu. I ne znaš u kakvom je stanju osoba koja te sluša. Onda moraš uvek da se ogradiš, da kažeš, kao što Jung govorio, ne postoji univerzalni recept za svaki život, jer cipela koja jednom odgovara, drugog steže. Zbog toga treba i u psihoterapiji i ovako na YouTube kanalima da apelujemo na ljude koji govore nešto da ublaže taj sigurni stav i da kažu uvek, ej, ovo treba ipak propustiti kroz filtere sopstvenog iskustva. I zapravo time neće ispasti manje stručni nego ako mene pitate više stručni, jer su skromni. Kako je uticala religija na ovo što si ti danas? Ti je dosta spominješ, ali ja vidim da su ljudi izbjegavaju sada odlazak u crkvu, molitve, generalno našu prelepu religiju. Zašto? Zašto se to sad dešava? Pa, prvo, ja moram da kažem da bar mene okružuju ljudi koji sve više idu ka tome. I to je ono što je meni drago, verovatno. I sam Bog ih nekako privlači, mene njima i njima meni. Kako je religija utjecala mene? Pa oblikovala me. Ovo oblikuje me i danas. Ne bih ja bio danas ovdje da nije bilo Boga. I ne bih postigao ništa od ovih stvari da nije bilo njega. To sam nekako shvatio baš u tim teškim trenucima kada koliko god da si ti fizički jak, mentalno jak, emotivno jak, bogat ili uspješan, kad se razboliš, kad padneš u krevet, shvatiš da si ništa. Da shvatiš da je Svet Vladika Nikola bio potpuno u pravu kada je rekao: o čoveče, sekundu u vremenu, milimetre u prostoru, čime se gordiš. Tad shvatiš da smo zaista bez Boga ništa. Zapravo mi ne shvatamo koliko smo mali. Ne shvatamo koliko smo mali i koliko tu zapravo treba da tražimo svoj spas. Da kad smo najslabiji, da se njemu obratimo. Kao što Hristos kaže, moje jaram blag i moje breme je lako. Treba to da ponesemo svojevoljno svakodnevno. I tu pričamo isto o disciplini. Završio se upravo gospodinski post. Zbog toga postim, ali tako, to su ti sitni pokušaj moje discipline da oblikujem svoj duh, da postanem jači, da ja prođem kroz te, po znacima navoda, Hristove visinske pripreme, kao svaki sportista koji ima pripreme pred meč neki veliki, ne može da očekuje da će biti dobar na meču bez priprema. Pa ne mogu ni ja da očekujem da će biti dobar Hristu bez priprema za njega. Ja hoću da očistim svoju dušu, svoje telo, da bi se on uselio, nastanio u mene. Jer sve mogući Bog sve može sem da se nastane u čoveku koji ga ne želi. Da. Kako bi ti rekao ljudima koji su možda izgubili veru u Boga da se vrate na taj put? Prvo bih im rekao da pogledaju svoje srce. Otac Tadej Sveti je govorio da pre svega treba da siđemo u srce, a Isak Sirin isto rekao, kaže, siđi u svoje srce i tamo ćeš naći lestvice do Boga. Da siđemo u srce, zašto? Zato što danas živimo u tom svijetu gdje nam se svakodnevno sa svih strana šalje poruka da nismo dovoljno dobri. Da nismo dovoljno bogati, da nismo dovoljno uspješni, da nismo dovoljni. Da ako budemo kupili to i to, imali to i to, otišli tamo i tamo, tek onda ćemo biti dovoljni. E zato kažem da se spustimo u srce. Zašto? Zato što srce nema oči. Srce ne zanima to da li ti imaš pradinu torbicu ili ja vozim BMW-a. Srce ne zanima to koliko ja imam stanova. Srce priča samo jednim jezikom. To je Boži jezik, to je jezik ljubavi. E, kad se spustiš u srce i pogledaš tu neke stvari, oslušneš šta to srce hoće, neminovno ćeš posle pogledati gore u Boga. Neminovno ćeš onda vidjeti Boga i shvatiti zapravo koja ti je svrha. E onda kad pogledaš u Boga, onda ćeš da pogledaš u svog bližnjeg.
I shvatit ćeš Hristove reči, ljubi bližnjega svoga kao sebe sama, i shvatit ćeš da zapravo te tu čeka sreća, u susretu sa drugim. Da su sve ove ostale stvari koje nam nameću sa strane nebitne. Kad bih imao tu moć, ja bih stavio ispred svakog tržnog centra koji niče kao pečurka posle kiše u svakom gradu, ogroman bilbord na kom piše, to te neće usrećiti. Nema šanse. A vidiš, sada je tu bilbord, tu sam čovjek, tu kupujem. Eto, da, tako da našli smo smisao u tome, eto vidiš. Ovo mi se sviđa. Pa da, to je ovdje na slavi. Nećemo imenovati brend koji je to velikim slovima napisao, ali da, to stoji. Kada smo pričali o tom vraćanju u veru i svim tim nekim putevima, uvek se iskristališe ta samodisciplina i disciplina na svemu u čemu bismo krenuli da radimo. Mi smo stalno to mešali sa motivacijom. Stalno smo govorili, ja moram da se osjećam danas dobro da bi bio disciplinovan, jer ako se ja ne osjećam dobro, ne mogu ništa da radim. Zašto ljudi brkaju ta dva pojma i kako u stvari da ih razdvoje, da shvate da motivisan nećeš biti uvek, ali disciplinovan moraš da budeš uvek? Ajde ovako, motivacija je osjećanje. Osjećanje je varljivo, kvarljivo i prolazno, dakle ne treba. Motivacija kada je imaš, iskoristi. To ti kao onaj najlepši vetar na jedrima tvoje lađe, tvoga broda, i kada imaš neka, ideš, idi tim vetrom kako hoćeš. Ali zna jedno, motivacija neće trajati i taj vetar će utihnuti. Šta onda radiš? Uzimaš vesla i veslaš. E, to je disciplina. Disciplina je da uradiš ono što si sebi obećao, bez obzira kako se u tom trenutku osjećao. Disciplina je sposobnost da se žrtvuješ, da žrtvuješ svoje trenutne hedonističke želje i ono što trenutno želiš zarad onog što želiš najviše u budućnosti. I to je Peterson nekako lepo govorio o tome. Ti nisi samo ova Maša koja postoji danas ovde. Ti si ona Maša od večeras, ona Maša od sutra, ona Maša od za mjesec dana, ona Maša od za godinu dana. Ti si cijela zajednica Maša. Znači, ne treba da uradiš samo ono što tebi sada ovoj Maši godi, nego da vidiš, da se dogovoriš sa svim tim Mašama iz budućnosti, kažeš da doneseš odluku koja će biti u najboljem mogućem interesu one Maše možda za godinu dana. E tu možemo da tražimo taj ključ, jel tako, i danas mladi ljudi mogu da se možda usmere na to da kažu, ej dobro, možda sada nisam sve ono što hoću da budem, možda nisam sve ono što mogu da budem, ali ajde da počnem danas da se ponašam tako da mi se ona i ja za godinu dana zahvaljuje. E to je disciplina i to je ljubav prema sebi. Ja to zovem jedna mala astralna projekcija u budućnosti, ali nažalost naši ljudi jednostavno ne žele da odu toliko daleko i kažu, ali ja ovo je sad danas što imam, ja sa ovim najbolje mogu, jednostavno ja ne mogu sad da znam šta će biti sutra možda umrem. E, to je greška što to sutra možda umrem koriste na najgori mogući način. To sutra mogu, možda umrem treba da me motiviše da danas budem što bolji. Zbog toga i kažemo da počinjemo sa krajem na pameti, zbog toga imamo ta razmišljanja o smrti koji su sve samo nisu morbidna. Mene je to razmišljanje o smrti pokrenulo i promenilo. I naši monasi jako često razmišljaju o smrti. Ja ću za par dana otići, ako Bog da, na Svetu Goru, na Hilandar, i kad sam bio tamo 2006. prvi put, zabezeknuo sam se kada sam otišao u kostornicu njihovu. U kostornici uđete u tu malu prostoriju, na svim zidovima su lobanje. Još se gledam, šta je ovo, čovječe? I onda sam prvo mislio kao, to je meni bolesno, to je morbidno. Ne, nije. Niti je morbidno, niti je bolesno. To je zapravo sećanje na ono što mi se može desiti svakog trenutka. To je sećanje na moj susret, najbitniji susret na svetu, to je susret sa Hristom. Ja hoću da odem kod njega što bolji, a ne da provedem ovaj život jurići neka prolazna zadovoljstva. Tu imaš jednu lepu anegdotu kada je Cezar otišao u svaku bitku, imao one ljude što ga hlade stalno i stalno su mu ponavljali posle svake najuspešnije bitke memento mori. Respice poste hominem tese memento, memento mori. Tako je. Sjeti se da si smrtan. I to mislim da ljudi često govore, baš kao što si rekao, u jako pogrešnom kontekstu, da svi jesmo mi konačni, ali to treba da nam bude postrek da na ovoj planeti uradimo nešto. Naprimjer, i kad bismo gledali realno, mi smo statistička, u stvari, koliko statistički je realno što ti i ja danas sedimo ovde i da uopšte postojimo? Mislim da ljudi čak i to zaborave ili ne mogu čak intelektualno da pojme koliko je njihovo rođenje u stvari statistički neverovatno. I koliko bi to trebalo da ih motivišu da dok su ovde shvate da imaju svrhu. E i tu nam može pomoći religija i Bog, jer bez Boga i religije ja ću pomisliti da sam ja nastao od majmuna, od neke tamo amebe, da sam statistička greška u istoriji i da posle mene šta?
šta ja sam ovdje, dok sam ovdje i treba da uživam koliko mogu da uživam i kad budem umor ništa mrak. Pa nije mrak. A neki ljudi ili da imam nekoliko života, još gore. Neki ljudi stalno propagiraju to svrha, nađi svoju svrhu, nađi svoju svrhu. Šta je to u stvari i zapravo je to drugačije za svakog čovjeka? Ali zašto to toliko agresivno danas, nađi svoju svrhu? Jednostavno, ima ljudi koji su baš izgubljeni i baš nikako da vide šta je to. I u stvari treba objasniti da je to jedno putovanje, tako je. Da to nije sad našao sam je i tako ću da živim do kraja života. Da li misliš da se svrha menja kako mi rastemo i da to je podložno zapravo promeni? Može da se promeni način na koji ja izvršavam svoju svrhu. Ako pitaš mene, moja svrha je da živim ovaj život u ljubavi. Moja svrha je to, tu imamo i ono prelepo poreklo reči greh i grčko od reči amartija. A ta reč je streličarski izraz i znači promašiti metu. To je Aleksandar Gajšek u jednoj emisiji jako lepo rekao koja je svrha života. Kaže, ja zamišljam da sam ja strela koja je ispaljena u vremenu. Moja konačna meta je ljubav. I svaki put kad ja promašim tu metu, ja sam u grehu. To mi se jako dopalo jer nekako sam se potpuno poistovetio sa tim. Naša svrha i jeste ljubav. Naša svrha jeste da dođemo do te ljubavi preko radosti, preko nade, preko vere. I ako budemo pratili ljubav i pokušali da budemo ljubav, verujem da ćemo pronaći svrhu i da nećemo pogrešiti. Kako je ono što ti živiš, to jest kako ono što ti živiš i govoriš utiče na sve ljude koji dođu u komunikaciju sa tobom ili rad sa tobom? Kako ti njih inspirišeš i kako čovjek može u stvari da radi sa tobom? Evo, kao da ispričamo gledalcima koji su zainteresovani. Pa ovako, kao što pričamo ti i ja. Ne mislim da ja radim ništa posebno i nema dalje od te pomisli da ja mislim da sam bilo šta posebno. Ne. Nekako, kad sam počeo da se bavim javnim poslom, dođu tu lepe reči, jel tako? Dođu tu i one malo manje lepe reči. Tad sam shvatio da ne smijem da se vezujem ni za jedne ni za druge. Ako se budem vezao za pohvale, onda ću se truditi samo da ih dobijam više. Da neću ići ka istini. Ako se budem vezao za pokude, onda ću opet da bežim od istine, jer ću se truditi da ugodim ljudima. Pokušavam da budem veran Hristu, da idem tim putem i da se pomolim pred svaki susret sa bilo kojom osobom da ako Hrist bude želeo kroz mene nešto pomogne. I to je to. Zašto misliš da većini ljudi danas se sve meri u brojkama? Dušo, ne primetit ćemo. I slava, i novac, i sve ono što zapravo ne bi trebalo da nam bude toliko bitno, ali postoji broj, postoji ta vrijednost koja se meri u broju. Ti sad imaš nekih 100.000 ljudi, ti si poznat. Mnogi ljudi koji su dostigli taj nivo, ako gledamo u brojkama, slava im je udarila u glavu. Kako se odbraniti od toga da to jednostavno, da se odaljimo kako bih to uopšte nazvala, od tog nekog našeg života koji imamo na mrežama i da to nije sve ono što smo mi, da to ne čini nas. Pa možda jedno vrijeme isići sa tih mreža ili ograničiti sebe svakodnevno da ne budemo na mrežama. Da li kad tebe povuklo ili uticalo na tebe? Jeste na početku, ne želim da lažem, jeste, ali onda shvatiš tu prelepo bolnu istinu. Imaš hiljade i hiljade pratilaca i prijatelja, nemaš kome da ostaviš da ti čuva kuće. Na primjer. Nemaš koga od njih da pitaš da ti da čašu vode kada si žedan. Koga ti poznaješ u stvari? I onda shvatiš da treba da ti bude bitno kako će tvoj najbliži gledati tebe. Jer džabe ti sva slava, sve firme, svi novci, sva kola, ako tvoj najbliži ne želi da te vide i tebe se stide. E to može malo da te otrezni, da shvatiš s druge strane kakva je to slava. Šta je to? To možda prođe u jednoj sekundi. I drugo, ništa od toga ne bi bilo da Gospod nije dozvolio. Dakle, nije to moja slava, to je njegova slava. Mi često umemo da kažemo, većina ljudi, da sve što smo postigli, postigli smo isključivo sami. To je veliki teret. Jeste. I to, ja se ne bih složila sa tim i mislim da nismo baš sve sami. Pa ako možeš nešto i u toj temi. Ma kako, pa mislim, ja sam ovdje zahvaljujući svim divnim ljudima koji su bili uz mene i bili na mom putu. Kad bih to
kad to ne bih spomenuo, to, toliko bih izgrešio i pogrešio, to je nevjerovatno. Ne vjerujem ja da je bilo ko od nas uspeo sam. I to stavlja jedan veliki teret na naša pleća i to je ono što kažu danas mnogi samopouzdanje. Samopouzdanje će te ostaviti kad ti najviše bude trebalo. Neću ja samopouzdanje, hoću bogopouzdanje. I gdje isto grešimo? Samopouzdanje nema mnogo veze sa uspehom. Samopouzdanje ima mnogo više veze sa mojim odnosom sa neuspehom. Oni ljudi koji govore ja sam najbolji, ja mogu sve, ja sam pobjednik, oni nisu samouvjereni, oni su arogantni. To je kompenzacija onoga što oni znaju o sebi, da nisu. Pa onda moraju na sve usta o tome da govore. Čovjek koji je stvarno bogouvjeren i samouvjeren, on će čutati, on će biti miran. A to što zna da je grešan, zna da će padati, kao što su svi naši svetitelji govorili, pašćeš, ali kad padneš, ustani, to i Vladeta Jeručić pričao. Kad padneš, da, kaže, sedam puta padni, osmi put ustani, što pre ustani, kaže, obično čovjek pada u blato. A ako ostanemo da ležimo u blato, kaže, skori se na kaputu, kaže, šta se onda desi sa dušom? Jel tako? E. Jeste, znam ga. I onda nas to je jednostavno shvatimo da onda nema potrebe za gordošću, da je gord zapravo jako veliki greh i opasna bolest danas. Dušane, kao neko ko zaista ima inspirativne stvari za reći, mislim da isto možeš inspirativne knjige ili neke preporuke za gledalaca, dakle početi kada ne znaš gde si. Osim pogledati u sebi sve ono što si rekao, ali šta su neke te početni koraci koji su tebi pomogli u tim danima? Ako pričamo o knjigama, imam jednu knjigu koju posljednje vrijeme jako često preporučujem. Ona se zove Tri gurua, jedan mladić i starac Pajsije. Meni je sveti starac Pajsije stvarno promijenio život i postao moj omiljeni svetac, bukvalno. I eto, ako mogu neku preporuku da dam vašim gledalcima, neka to bude ta knjiga. A kako početi? Pa možda sa onim kako smo mi počeli, osvješćivanjem mraka u sebi, zagledanjem u sebe i pre svega priznati sebi neke istine koje smo možda nismo mogli da priznamo sebi. I krenuti putem rasvjetljivanja tih istina i možda što da ne, ono što preporučuje Jordan Peterson, da počnemo od toga da uvek govorimo istinu ili barem ne lažemo. To je velika avantura i mislim da će nam to promijeniti život. Za neki kraj ove emisije, koje bi bile, poruka ima milion, znači sad kad bi krenula šta smo mi sve ovdje rekli, ali suma sumarum za ovu mladu publiku, pošto nas mlada publika uglavnom gleda, bez uvrede za stariju populaciju, ali eto, statistike kažu to, šta bi im ti negde poručio, pogotovo mlađoj populaciji danas, koja se nalazi, ja mislim, pred najvećim izazovima ikada, mislim da ni ti, ni ja, koja sam 90-ih rođena, ni ti 80-ih, nekako, imamo sve, a nemamo toliko toga. Šta bi im rekao? Pa rekao bih im da budu svjesni da je svako od njih jedan potencijalno dragi kamen. Taj dragi kamen kada se izvadi iz zemlje, on ne izgleda ništa posebno. I nije sam po sebi poseban dok ne počne da se na njemu radi. Tek obradom, brušenjem, grubim pa onda finim, taj kamen postaje dijamant. A onda taj dijamant može da obasjeva ako je obasjan Hristovom svjetlošću, da prinese tu svjetlost. Tako da bi to bila poruka za sve mlade ljude da budu svjesni svoje vrednosti koju su dobili postojanjem na ovoj zemlji, da rade na sebi, da shvate da je taj rad na sebi vrlo često kao kada ljuštimo luk, ima puno slojeva i često plačemo. Ali da ne odustanu od toga, jer treba nam vaša svjetlost. Treba nam vaša svjetlost u ovom mraku i dozvolite da Hristos kroz vas zasije. Planovi za budućnost i šta je ono što očekujemo od Dušana Blagojevića, jel te blaga za dušu u budućnosti? Pa planovi za budućnost, nastavljam sa edukacijom, nadam se da ću uskoro završiti program koji radim za, bit će mislim okrenut ženama i upravo tome kako da prepoznaju pravu ljubav, odnosno da shvate šta je to ljubav, kako da upoznaju momka, kako da uđu s njim u vezu jednu zdravu i kako da ta veza traje sve do braka. Eto, to je neki put kojim hoću da krenem sada i nadam se ću završiti do kraja godine. Će biti neka knjiga, znaš kako, kad posle toliko godina rada sa ljudima uvijek se napiše nešto. A ti bi sigurno imao da napišeš po koju mudrost.
iz svojih usta Božje uši, ja bih stvarno voleo, ali sad ne smijem da obećavam ništa, jer svaki put kad obećam, izjalovi se nešto, tako da... Pogotovo ne javno, da, jer onda je to gotovo. Kao. Dušane, hvala ti puno na ovom inspirativnom gostovanju, jedva čekam da objavim ovu epizodu i ko zna za par godina, možda ćemo imati još neku temu, sigurno što si rekao, jednom kad te otkrijemo, to je to. Hvala tebi na pozivu, bilo mi zadovoljstvo i hvala na pažnji. Dragi gledalci, hvala puno što ste pratili još jednu emisiju Dive Ina. Ja, jel te kao papagaj, svaki put moram da kažem da se subscribe-ujete i da nastavite da pratite naš mali podcast. Hvala puno i do sljedeće epizode, vidimo se.